Maže Bog, dobrodošli. Nastavljamo sa ovim našim druženjima u duhovnom centru. Hvala Bogu, evo, polako zaživljava ova priča da razmenjujemo mišljenja sa nekim ljudima koji imaju šta da kažu. Večeras naš gost je đakon Nenad Ilić iz Beograda. Čovjek koji ima mnogo interesovanja u životu. Pisac je, reditelj, režiser, svašta nešto, urednik, otac četvoro djece, što je najbitnije, i suprug. Jedan čovjek koji donosi jednu novu energiju i donosi nešto drugačije od onog što svaki dan slušamo. Ja sam upoznao oca Nenada davno, još kao momak, sad smo se prisjetili toga, mada smo obojica to zaboravili, ja sam bio i on, ali smo sjetili kad je bila promocija Iskona, tog časopisa koji je donio jednu novu energiju u životu crkve i u životu mladih ljudi i uopšte u jednoj teološkoj literaturi sa svojim novinama i jednom slobodom izražaja, tako mogu da kažem, koju je donio taj časopis. Tako je otac Nenad nastavio da radi i na ostalim stvarima. Pomenut ćemo dva filma o ocu Justinu i vladici Nikolaju i ono što je radio u saradnji sa manastirom Ostrogom, emisije o liturgiji i o ikoni. Večeras je neki povod bio i njegovo angažovanje na Facebooku, na društvenim mrežama i onome šta bi moglo preko njih da se radi za dobro crkve. Hvala Bogu, otac Nenad je to uspio na jedan sjajan način sa svojim komentarima, razmišljanjima i navođenjem ljudi da projave svoju slobodu na sve teme koje su vrlo bitne, interesantne i aktuelne za život čovjeka hrišćanina. I povodom toga izašla i knjiga koju će otac Nenad večeras jednim dijelom i predstaviti, Facebook, propovijedi i duhovni čet. Ako sam dobro, jel? Yes. Rekao. Tako da ja neću više pričati, predajem vas ljubavi i pažnji oca Nenada, njemu još jednom hvala što je došao opet u Nikšić i nadamo se da ćemo se i dalje družiti. Hvala opće. Hvala. Potom je uslijedilo predavanje đakona Nenada Ilića. Evo da, drugi put posle jako dugo vremena, prošli put je bila promocija časopisa Iskon, u međuvremenu je, evo, kao što otac reče, bilo raznih nekih pokušaja i truda da se prosto dođe do savremenog crkvenog jezika, da taj jezik nas nekako izvuči iz opasnosti koja stalno nam visi za vratom. To jest da mi koji smo iskreno crkveni, da negde napravimo rezervat u kome ćemo se osjećati sigurnije. To jest da postavimo granicu, kažemo svet je tamo, taj svet možno nije prijateljski prema crkvi, stil života nije baš nešto mnogo crkveno, i sad granice postavimo crkvi i crkvenog, i onda ćemo mi u okviru toga nekako funkcionisati. Tako nekako i u okviru porodica naših razmišljamo, daj, vaspitat ćemo decu ili ćemo tako nekako da živimo u tom, pa sad šta da radimo, svet je otišao u bestraga, daj da probamo da sačuvamo šta god se može, da uradimo eto što je do nas, Bog će dati sve ostalo i nekako pod vidom naše pobožnosti, koja je nekad iskrena potpuno, ali nekad u većini slučajeva, pokušavamo da se sklonimo od sopstvene odgovornosti. Kogod u ovom vremenu prepoznaje crkvu kao nešto važno, on u stvari samim tim i preuzima određenu vrstu odgovornosti. On je prokazao da ima veći sluh nego što ljudi obično imaju za veru. Samim tim, to je neki dar. Malo veći nego što neki drugi pokazuju. To nikad ne može biti razlog za to da se čovjek pogordi, izdvoji i da se osjeća nekako superiorno ipak, iako moguće da vrednosti sveta ga zakrivaju što bogatstvom, što ne znam slavama, što nekim uspjesima, što nekom vrstom vrednosti koje su tako jednostavne i prihvaćene opšte.
ne može da se zatvori, to je da kaže hvala ti Bože, evo što sad ja, kao onaj carinik, evo ja imam sluha, čuo sam te, pokušavam, evo radim, postim, sad smo u postu, pa nećemo se prozivati, nije mi to bitno. Nego eto, baš ispunjavam svašta, idem na liturgiju, a vidi oni kakvi su, svi oni carinici u stvari van crkve. Sad, zbog tih carinika, obaveza misije svakog od nas je zaista velika. Mi živimo u svetu, samo da se podsjetimo, znamo svi to dobro, nećemo ništa novo reći, u svetu koji je pošao jednim prilično lošim putem. On je tim lošim putem davno krenuo, ali, kako kažem, promenljiva je sreća u toj borbi crkve za svet, ne protiv sveta, nego za svet. Mi se u liturgiji molimo i pokrećemo i s Bogom zajedno pokušamo njegovi saradnici u tom naporu za život sveta. Kad kažemo mi, ne znam, omrznuli smo svet ili ne znam šta, pa nismo mi omrznuli svet zato što smo ga odbacili, nego smo njegov duh omrzli. Ono što u stvari nas negde napada i što ne možemo, čak i ako imamo vere i puno vere, ne možemo tek tako da se osjećamo izolovani i, kažem, izdvojeni od svega toga, ti procesi itekako utiču na nas. Šta je tu ono što je sad ova civilizacija u kojoj živimo, i živimo sad, mi živimo na obodu te civilizacije ovdje na Balkanu, koliko god možda nekad imali osjećaj da to nije baš ni toliko zabačeno ili baš nasuprot osjećali da je potpuno zabačeno, koliko god živjeli, kažem, na obodu te civilizacije koja se sad tu bori da prosto pokrije ceo svet, mi u stvari nemamo baš neki sad punu kontrolu naših života koliko bismo mi to želeli. Civilizacija koja je zasnovana isključivo na potrošnji, to jest, daj bre, imaj neke pare pa potroši nešto. Tebi je cilj da se domogneš nekih para i da ih potrošiš. I ova civilizacija začuđujuće glupo i jednostavno uspeva da uspostavi te vrednosti, da zapravo nekako svet zaista uređuje u tom pravcu. Da svi mi postavimo funkcionalna bića. Da smisao toga, što se mi mrdamo ovde po zemlji, što mi nešto tu volimo, propadamo, živimo, umiremo, stradamo, nestradamo, se potpuno zakloni iza tih najelementarnijih stvari. Vidi ti, iskoristi ovo vreme ovde, probaj da se nekako udeneš kako god možeš u to, u crkvi dobiješ neku vrstu moralne zaštite, pa kažeš, dobro, ali ja znam šta je dobro, koliko toliko znam više od drugih šta je dobro, šta je zlo, ali zapravo šta ja radim, pa dobro, evo ovdje smo privremeno na zemlji, nekako će to proći i nekako ću ja dogurati negde do kraja života, pa Bože pomozi da bude, i molimo se u ostalo i za to se molimo na liturgiji, da bude nekako dostojan, častan, pošten, miran, i onda će me Bog preuzeti i mi idemo dalje. Da li je to baš tako? Jednostavno. Da li mi u crkvi uopšte možemo da kažemo, evo sad smo se tu sklonili na mirnu, u mirnu luku, ovdje je nekako prijatnije, toplo je, uđeš tamo u mir hrama, među ikone, među kandila, sveće, uđeš na liturgiju, pomoliš se i imaš trenutak mira koji sad sa promenljivom srećom treba da podeliš sa drugima. Drugi ne razumeju, drugi neće, pa kako da delim, daj da čuvam kako mogu to svoje, pa tu da sačuvam ja to. I onda dolazimo opet na drugu evanđelsku priču, dolazimo na onu priču koja je bila pre nekoj nedelju, o žitnicama, daj ja to nekako da saberem, da skupim to blago, duhovno ili ovako, onako, pa nekako će dalje život da ide. Stvari, bojim se da nisu tako jednostavne i da taj dar koji očigledno imamo, čim se u ovom svetu koji nikako nije sklon crkvi i nikako ne razume crkvu i pokušava sebe da nazove posthrišćanskom civilizacijom, da hrišćanstvo, crkvu, pravoslavlje naše, gurnu prošlost. I onda smo mi nekakvi tradicionalisti koji u stvari, eto, još uvek posežu za nečim vrednim iz prošlosti
I uporno i tvrdoglavo sedimo u ovom svetu koji se raspada i kažemo, svedočimo na neki svoj način, e, mi nećemo toga da odustajemo. Dva pojma treba dobro raščistiti da bismo se naoružali za dobro tumačenje i za kreativno tumačenje naših života u crkvi. Jedan pojam je konzervativizam i drugi je tradicija. Kad gledamo crkvu tim očima, kažem, kao nešto što je prošlo, što mi živimo sada i ne pristajemo, i kažemo naravno da je to živo i zauvek će biti živo, ali nekako pristajemo u saglasju sa svetom da tu ima više nečega u prošlosti kvalitetnog. Eto šta, svi svetitelji ozbiljni bili u nekoj prošlosti. Bila zlatna neka vremena, kažemo. I bila su divna zlatna vremena u kojima su svetitelji hodali zemljom i koji su ostavili svo znanje nekom. Sveti oci, prvi vekovi hrišćanstva, veliki podvižnici, do nekih novijih vremena, sa svetim Vasilijem našim, sa svetim Nikolajem i svetim Justinom, koga pomenusmo, koje pomenusmo u ovom filmu, u filmovima koje smo radili, ali kažem, u principu to je očigledno jedno opadanje u odnosu na neko zlatno doba. I onda kažemo, a šta mi u ovom vremenu u stvari uopšte možemo? Šta mi možemo? To su bila zlata vremena, vremena svetitelja, vremena giganata, a mi, sad ono što je ostalo tog, zlatna groznica je prošla, svo zlato je obrano, ostalo je nešto malo zlatne prašine i mi sad tu malo grebuckamo, pokušamo da nađemo, da se obradujemo, da nešto zasjaji, da nam bude lepo. I upadamo u laž. Sami sebe nekako ubacujemo u laž. Nikada nije bilo zlatnih vremena. Svako vreme ima podjednake šanse, bez obzira kako bilo, bez obzira da je to vreme progona crkve, carskog procvata crkve, ili ovo, ima nešto dobro i nešto loše u sebi. Razlika i činjenica da jeste bilo više svetitelja koji pamtimo i više uticaja na nas iz tih nekih ranog perioda, nije u tome što je to bilo zlatno doba kad je sve bilo dobro, i kad je bilo mnogo bolje, i kad je to stvarno bilo jedan vrh, a sad sve živimo samo u odjecima, nego u tome što to nije bilo vreme mlakosti. To je bilo vreme velikih amplituda. I na gori i na dole. I zlo je bilo prisutnije i jače, ali i dobro je bilo. I prosto je, su ljudi živjeli sa tim osjećajem da može i gore i dole, da može jako puno da se ide. Velika prevara ovog sveta je neka vrsta mlakosti koju nam uvodi. Sistematski nas uče, preko medija, preko svega, da je zapravo tolerancija jedna od najviših vrednosti koje možemo danas da postavimo. Tolerancija umjesto ljubavi je velika podvala ovog vremena. Kaže, ljubav je visoka stvar, ali daj mi da budemo tolerantni. Daj da pustimo, nek onaj drugi živi, nek radi šta hoće i tako dalje. Lepo bi to bilo i to jeste jedna od, tolerancija jeste jedan od elemenata ljubavi. Moraš imati određenu vrstu pristajanja na stav drugoga, na celu priču. Međutim, ako kompletnu ljubav zameniš tolerancijom, preti ti opasnost hladnoće i mlakosti. To jest, tolerantan ja mogu biti, kažem, a baš me briga što oni drugi radi. I za tolerantnosti se često krije potpuna nezainteresovanost druge ljude. I samo bavljenje sobom zapravo. A neću da rizikujem, neću da ulazim u rizične komunikacije, neću da pričam s njom, neću da nekome budem dosadan, neću da budem naporan, zato što ja tolerantna osoba i zato što to nema nikakve svrhe. Pusti svakog, ovo je vreme kad svako treba da radi. A onaj ko se bavi drugim preterano, to on je nešto ispada agresivan, neprilagođen, greška u sistemu. Ima recimo, ogovaranje se smatra manom. I u hrišćanskim okvirima se smatra manom. Ali čak i ogovaranje pokazuje određenu vrstu interesovanja za drugog. Čak i da ogovaraš, mogao bi ti bolje. Svako od nas bi mogao bolje. Da se bavimo mi drugim nekako na dugi jedan način. Ali da ga ogovaram, ja pokažem da se interesujem za njega. Meni on još uvijek važan. Ja nalazim neke osobine, kako kažem, bez obzira koga ogovaram, da li ogovaram nekog iz familije, da govara nekog prijatelja, da govara nekog ko mi je stran potpuno, koga samo vidim, ne znam, na mediju ili na ovo, ali ja se interesujem za njega. Sveti Jovan Zlatousti je rekao,
Nema ništa hladnije od hrišćanina ko nije zainteresovan za spasenje drugih. A sve nam govori, sve nas tere da mi postanemo takvi hrišćani. Mlaki ili hladničak. Kako već to? Sve nam to govori, sve nas na to navodi. I sve nas navodi da je razumno pristati na tako nešto. Da je to sasvim u redu, da je to prosto pametno, da je to u duhu vremena. Mi kao crkva sukobu sa tim razvojem tehnološkim, sa medijima, sa modernošću, vrlo sa promenjivom srećom operiše. Kao crkva mi nikada ne možemo odustati od sveta. Mi se ne možemo zatvoriti, pa čak i da smo proganjani, da nas zaista svi mrze, da dođe vreme slično onim velikim progonima hrišćana koji su bili u rano vremena ili u komunizmu ili već ovo, šta god bilo, mi dalje nam obaveza ostaje ista. Mi smo zato stalno, još od Konstantinovog vremena, kad je crkva oslobođena tih progona i kad je ušlo neki zagrljaj sa svetom intenzivniji, mi smo osuđeni na taj zagrljaj sa svetom i na to da, iako smo malo stado, da mi na neki način odgovaramo za sudbinu sveta. U meri koju mi ne znamo koja je. Postaviti unapred meru koliko mi zapravo možemo biti odgovorni, koliko mi možemo učiniti, to je jednako sumnje u Boga. To je jednako stavljanje distance u odnosu na Boga. Ako mi pripustimo Boga da kroz nas radi, ko zna šta mi u ovom nesrećnom svetu sve možemo uraditi. Naravno, to ne možemo tek tako kao rasparčane jedinke, kao ljudi slabi pojedinci, i možemo kao neka snaga koja potpuno razvije svet o tome, da može da sakupi energiju i da zaista liturgija može da postane jedan reaktor energije koji može da prosijava na svet i koji može da postane reaktor energije tolike da nama neće biti dovoljno da izađemo sa liturgije, da se raziđemo, da odemo kućama, evo, nego da vidimo šta ćemo sa tom energijom, sa obavezom. Došli smo do izvora energije, došli smo do blaga, do zlata, dobili ga džabe. I šta sad? Pa ništa, ga sačuvam ja kod kuće, one žitnice, ovo, a sutra, a darovi ostaju neiskorišćeni, koliki su naši darovi? Retko gde, i ne znam pravila svakog gde, ali retko gde uspevamo da se pozabavimo prepoznavanjem darova, talenata, onih drugih koje srećemo na toj istoj liturgiji. To prepoznavanje nam je važno, zato što ćemo mi samo jedni druge moći da nateramo da zaista prokažu ono što je najbolje od njih, da zaista postanu bliski možda, zašto ne, tim svetiteljima koje tako nekako guramo u prošlosti i izmišljamo ta neka zlatna vremena da bi to tako bilo. U sukobu sa se, odnosno u zagrljaju sa svetom, koji često nosi sukobe, pošto u svetu i neke druge sile operišu, ne samo mi, mi smo u potrebi misije, u potrezi za misiju, za širenjem crkve, pristali na neke stvari koje su prilično problematične. Mi smo pristali na masovno, recimo, štampanje ikona. Ikona je jedinstven događaj, susret. Svaka ikona je svedočenje tog susreta u koje je ugrađeno i nečiji dar, i zajednica koja odobrava tu ikonu, i zajedničko stizanje, a mi smo pristali na nešto što stvari vodi individualizmu, koji zarobljava ovo vreme. Kad kažem individualizam, da se ne bacamo stranim rečima previše, to je izolovanje svakog pojedinca, koji treba da bude neka samodovoljna jedinka zapravo, koji koliko mu je potreba uzima od drugih i daje drugima koliko zapravo želi. A stvar je u tome da po crkvenom učenju, po hrišćanskom učenju, mi, smisao naš funkcionisanje, da budemo ličnosti, da se licem prema drugome odnosimo i da licem prema drugome postajemo zapravo mi. Da mi u drugome pronalazimo sebe, da u drugome pronalazimo pre svega Boga, da bi mogli u sebi da ga pronađemo. Ideja o tome da svako od nas treba se izdvoji, da se napravi na jednu takvu zatvornu priču koja će svojom pameću, obrazovanjem, verom, ličnom molitvom i tako dalje uspeti da iskomunicira celu stvar, je nešto što stvar ide na ruku ovog vremena. Koliko god nama to izgledalo da mi tad postajemo nekako bolji, više verujući, veći hrišćani, mi u stvari time
i te kako zalazimo u neku zonu koja je odgovara ovom vremenu. Samo svi lepo izdvojite, svaki pojedinac nek bude lepo na svom mestu, na svom mestu. Recimo, mi znamo da nam je nedeljom mesto na liturgiji. Da li uvek odemo, ne odemo, nije to sad, što kaže, oglavu. Jeste važno. Nije presudno, ali je važno i tekako. Ali recimo, u susretu s modernošću dopustili smo još jednu skarednost. Znači, ne samo da se vitlaju papirne ikone svetitelja umnožene do neprepoznatljivog broja, koje se gužvaju, bacaju, ko zna šta se s njima radi, šta se dešava. Mi smo dopustili, recimo, televizijske prenose liturgije. Tajnu, koncentrisanu tajnu, koja je snažna, to vrlo dobro znamo, a snažna je na način koji ne možemo čak ni opisati drugima, možemo samo proživeti. I ne psihološki, i ne možda svake liturgije, ne moramo ništa nešto da osjećamo, ali mi dobro znamo da tu postajemo potpuno smisleni. Mi smo podelili i od trenutka kad u liturgiji kažemo, setimo se svi, oglašeni, izađite, a verni će sad ostati ovde da brinu. Mesto se lepo ugase kamere, bilo bi divno se prenosi liturgija dokle rade, dolazi do jednog novog razmlačivanja i razblaženja prenosa TV liturgije koju gleda ko je kakav svet. Znači, to nije ono basanje bisere pred svinje, nego to je katastrofa. Sad nije samo da sad taj nije ustao nedeljom i otišao, mislim, ne mora, desi se, ne mora, nije to sad, kažem, mač pod vrat. Ali to je čovjek sedi tamo, nabio noge na, ne znam, na kauč, jede burek, i gleda liturgiju, i gleda kako, šta mrnđe više ovaj popovi. To isto, čovjek, ovo sam izgledao. Ili onda kaže, aj baš ću da vidim šta je, pa onda to, pa onda kamera ulazi u oko, pa se to, i odjedan put se opet sve smlačuje. I onda mi, kao nosioci tajne, kao zaverenici u stvari, mi smo uvek zaverenici, mi smo ovde komandosi carstva nebeskog. Mi smo uvek tuđi u svakoj zemlji, pa čak i narodi ne mogu tako lako da se uklope u celu tu priču. Mi smo uvek tu prolaznoj vremenu i uvek smo u stvari neka peta kolona koja radi za carstvo nebesko i pokušava da ono zavlada i želimo da ono okupira državu u kojoj se nalazimo, da zarobi narod u kome se nalazimo, pošto će ga zarobivši ga i okupiravši carstvo nebesko doći do punog smisla svakog od nas pojedinačno. Svako od nas će imati mnogo veću šansu da priđe Bogo čoveku, tom visokom smislu čovečanstva i svakog čoveka po nosu. Došla je posle tih tehnoloških avantura, došla je avantura, i to jeste povod nastanka ove knjige o kojoj pričamo, koju smo namerno nazvali Facebook, pa to latinicom lepo, pa propovedi i duhovni ćirilicom, pa chat, engleska reč, potpuno još jedna, da odrazi u stvari ono u čemu se mi nalazimo, s čime se mi zapravo borimo, šta je realizam onoga u čemu se mi, smo mi danas. Došli smo do interneta, došli smo do neke nove tehnološke revolucije, došli smo do mobilnih telefona, do tableta, do nečega što je našu privatnost neverovatno zatvorilo i preti da nas otuđi. Čuveni su prizori, sede u, ne znam, četvoro za stolom u kafiću i svako drnda svoj mobilni telefon i komuniciraju neko sa, znači, prisutnost prestaje da bude bitna. Zahvaljujući internetu, mi više ne, naš osjećaj prisutnosti u životu je sve manje i manje. Umesto da budemo tu prisutni, da se borimo za život, da se borimo za sebe, da se borimo za bližnjega, koji nam je zadatak, koji nam je cilj, da ostvarimo ljubav, mi prosto se izmeštamo utešno iz sveta, koji nam je težak, nekad teško podnošljiv, i odlazimo u neke virtualne zone u kojima pronalazimo utehu. E sad, nije sve tako baš crno. U toj istoj zoni mi dobijamo mogućnost da se osvedočimo da nismo jedini ludaci na svetu, da nismo čak i ova grupica koja se nalazi u crkvi, koja se sreće, nije tako usamljena, da postoji puno ljudi, postoji Ako srećeš, recimo, preko društvenih mreža, kao tog izuma koji je na internetu se pojavio, ti shvatiš da nisi jedini ludak na svetu i da postoje ljudi koji slično misle kao ti. I to može te ohrabri. To može te ohrabri i da razbije tu neku iluziju malog rezervatića i bespomoćnosti. Drugo,
izman informacija koje se tu dešava i filtriranje informacija, pošto se stvaraju krugovi ljudi koji slično misle, pa pomaže, znači da ne moram da se bavim svaki dan svim ludim vestima na svetu, svim milijardom informacija koje nas zasipa, koje nas čini zapravo sve slabijima umjesto sve jačima, sve nesigurnijima ono šta treba da radimo, šta možemo uopšte da uradimo, šta je pred nama. Filtrira se možda ipak na informacije koje su negde iz našeg kruga interesovanja, koje su važnije. Neko se žrtvuje pa profiltrira za nas, podeli nešto i onda i vesti se selektivno pojavljuju tu. Ne pojavljuju se sve na vesti, nego vesti koje imaju veze sa nama. Moje lično iskustvo, boravka na društvenim mrežama, ja sam ušao nekim sasvim sporednim povodom, tako misleći da sam neverovatno to osmislio, da, pre više godina, da napravimo neku zatvorenu grupu u kojoj ćemo izmjenjivati informacije i onda pokrenuti neke vrste aktivnosti. Organizacija se zvala Pravoslavna alternativa. Da prosto to je bilo uglavnom ljudi koji se bave kulturom, umetnošću i tim nekim zonama, pa ćemo mi u zatvorenoj grupi da menjamo te informacije. Mnogo je lakše bilo nego tad preko mailova, to je komplikovano preko elektronske pošte, nego ajde ovako ćemo. To propade to udruženje, nešto smo bili tu kilavi, nismo baš najbolje to imali ideju šta ćemo da uradimo, nego samo neku želju, eto kao da priđemo svetu. Tek ja ostavljam tamo na Facebooku i mic po mic počeo da čitam šta ljudi ga i vidim, jedan put se pojavljaju neki ljudi koji slično misle, pojavljaju se to famozno na Facebooku prijatelj. Kaže, prijavljuje se, želi da budemo prijatelji. Dobro. Pa se zbuni čovjek, ne znam čovjeka, kako se budemo prijatelji. Pa nekako, ajde, kreneš u to. Pa polako vidiš da iako to na početku ti sablaznilo, kako su mi prijatelji, ne znamo se. Počinješ da se upoznaješ tim ljudima. Počinješ da vidiš šta oni misle. Počinješ zaista da se negde ohrabruješ povremeno i negde opet da vidiš, da, kažem, da izmenjaš neke informacije koje ti omogućavaju da možda nešto pametno napraviš. Mic po mic, počeh ja da tamo neke objave stavljam, počeo da delim objave drugih, da bi došlo do trenutka da, kad tako nešto umorim se od toga, odjedan počne ljudi svi, pa ne može tako, oče, pa daj, ajde, objavi nešto, ajde, objavi nešto, i natjeraš me ljudi da služim. Da služim u toj virtualnoj zoni, u virtualnoj crkvi. Onda je počelo, idemo tako, da vidimo mi, možemo i propoved, možemo znači sve to, da mnogo toga što iz one prve liturgije, pre liturgije vernih, ono što može i kamera da prenosi, to je liturgija reči, to je taj misionarski deo liturgije, taj obrazovni, katehetski deo, u kome se učimo mnogim stvarima, u kome čujemo i evanđelje, odlomak, čujemo i tumačenje, kad se pravilno radi, kad je propoved odmah posle evanđelja. Znači, to i to nas nešto malo, kako kažem, podiže, daje nam neku snagu i neku mogućnost da budemo bliže. Da budemo bliže Bogu, bliže crkvi, da budemo možda i iskreniji i vernici. A onda postoji jedna divna mogućnost koja otvara put ka mogućoj sabornosti intenzivnijoj, kao onome o čemu govorimo, da možemo se prikupimo, da udružimo snage. To što mi je mogućnost razgovora i komentara tamo nekako lakša. Ja sve ovo sad pričam kao neki uvodni deo. Neću predugo pričati. I nadam se da ćemo onda preći u razgovor, pošto je razgovor zaista neuporedivo zanimljiviji nego da neko drži beskrajni monolog. Upravo to da se razbije ta neka vrsta monološke priče omogućuje ta društvena mreža i kažem, bez obzira na opasnosti koje nosi, ja se i dalje otuđujemo i usamljujemo, ona donosi mogućnost da proveravamo svoje misli sa drugima, sa kojima možda ne bismo baš našli srodnu dušu i tako dalje, tako blizu odmah pored sebe, nego da nešto proverimo i da možda za neki stepen malo uzrastemo i da priđemo nešto malo bliže. Svedok sam da postoje sveštenici koji koriste Facebook da animiraju svoje parohije. Ima negde da su parohijani verovatno natarali sveštenika ili obrnuto. Pa kaže, daj to. Onda se izmenjuje informaciju o tome kako su bogosluženja, ovo, neke stvari, neki savjeti, neki duhovni sadržaj. Postoji, znači, čak i taj zanimljivi model. Postoji model, kažem, ovog deljenja i komunikacije u kome ljudi daju komentare. Sabornost da ne bi bila apstrakcija, nije loše kao na nekom trenažeru uvežbati. I društvena mreža u kojoj učestvuju ljudi, u kojima se čitaju neke objave, u kojoj se daju komentari, gde dolazi, Boga mi, do rasprava, dolazi nekad i do svađe,
dolazi nekad do neke vrste povlačenja ili već nekog pasivnog posmatranja, ali i te kako nas vežbaju tome da možemo da menjamo informacije, da možemo da shvatimo da imamo razlike velike između sebe, da shvatimo da imamo različite darove i da možemo polako, tiho da učimo koji su darovi nekih ljudi koje tamo polako upoznajemo. Jedino što sve to ima smisla ako to vratimo nazad u realnost. Ako to vratimo u naš svakodnevni život, ako vratimo u naše parohije, ako vratimo tamo gde se srećemo na liturgiji. Nažalost, sve, svaki pozitivni pomak tehnološki u istoriji čovečanstva donosi jedan plus koji prati neki minus. Znači, strašna je mogućnost anestezije, to je zadovoljavanja time što ćemo samo naći tamo i ne želeći više u stvari da se vraćamo negde zapravo u realni život, nego ostajemo u nekim zonama koje nam uzimaju veliko vreme, u kojima ostajemo, gde ćemo mi u stvari neke svoje duhovne potrebe do izvesne mere zadovoljiti. Ono što je važno, da svi oni koji sve ono što se dešava tu na Facebook, umeju jasno da stave u prvi deo liturgije, pre tajne, pre susreta sa putirom, sa pričešćem, sa Hristovim telom i krvlju, oni možda mogu to da iskoriste i na dobar način i možda neće potonuti. Oni koji se zbune, pa nekako zadovolje svoje psihološke, pre svega, potrebe time što menjaju te srodne sadržaje srodnih duša, mogu da upadnu u veliku zamku. I mogu da upadnu u otuđenje, u odnosu na koje ono otuđenje o kojima se stariji pamte, pričalo se u tom sociološkom nekom ovom ključu, televizija jezivo otuđenje. Znači, televizija otuđenje otuđuje ljude, sede ispred toga ekrana, bulje u ekran. Danas, bez ikakvog preterivanja, gledanje televizije u porodici, ako je zajedničko, izgleda kao čista idila. Izgleda kao neviđena zajednička aktivnost u kojoj se zaista dele i zajednički komentarišu ljudi ovo. U odnosu na ono gde svako ima svoj ekran, da li fiksni pa se sabije u njega, ili taj pokretni pa ga sabije bliže licu, ili već šta radi, i koji uspeva ostrava privatnosti da napravi do te mere luda da može sedeći sa ljudima za stolom da ođe u privat, da se od jedan isključi od ostali, sedeći u jednom parku, gužva, ne znam šta, neki tablet nešto vrti, ili već ne znam, mobilni, i da potpuno ostane u celoj toj izolovane priče. Privatnost te vrste je negde, može čovjek i da odmori, ali može zaista da ga potpunosti zarobi. Ta klackalica, kako društvene mreže mogu se koristiti na pozitivan ili na negativan način, je klackalica koja u stvari natjerala da sakupljamo neke te komentare, da sakupljamo te neke pouke koje su tu bile, odnosno objave, odnosno neke tekstove, tumačenja, ali ne samo na crkvene teme. Ono što je najvažnije, to je da je ubrzan proces, s obzirom da nigde nije u mediji, imamo dve vrste medije. Imamo medije koje crkva apsolutno ne zanima, odbacuju. Imamo crkvene medije koje imaju ipak uvek manji domet, imaju možda neku vrstu ipak preterane zatvorenosti odnosno na neke teme sa časnim izuzecima i sa mogućnostima da se izađe iz toga. Ali nama i jedan i drugi put i dalje ostavlja neku vrstu izolacije. Mogućnost da se uđe u sve teme, od političkih, nacionalnih, kulturnih, ostalih svih tema, a na crkven način, kroz hrišćansko promišljanje, i te kako je moguća ukoliko se upustimo, znači, u tu neku avanturu, kao što mi iskustvo govori, a u kojoj komentari ljudi mogu da nas vraćaju, da kritikuju, da koriguju i da zaista ta neko to buduće crkveno znanje ili crkveno znanje može da pluta na jedan lep način i da od njega i te kako imamo koristi. Nama preti u civilizacijskom smislu, sad pošto smo uglavnom u siromašnim zemljama, nemamo sve pogodnosti još koje bismo želeli, a koje ćemo možda jednog dana i doći, ko će ga znati, do izvesne mere, u nekom obliku, ali možda baš zato što nam je život otežan i relativnim siromaštvom i ne znam nekom težinom tu života kao snalaženja, sve više smo skloni da prihvatimo virtualnu stvarnost, to nešto što je u stvari teško postojeće, kao nešto što je ultimativno nama korisno i da se dobro osjećamo. Da pobegnemo od sveta. Ukoliko
opet vraćam temu, mrežu koristimo za to da jedni druge podupiremo, da je teramo na aktivnost, da se preispitujemo i da koristimo kao vrstu vežbe za ulazak u stvarnost, onda za nas i za našu perspektivu ne da ima šanse, nego ima šanse da shvatimo upravo tu neku veliku odgovornost koju cela stvar nosi. To što recimo, sad mogu da kažem neke ovako najkonkretnije priče. Najčešće mi u stvari kad se dođe do komunikacije na ovome, najbučnije se reaguje na formu. To je jedna od iskustava koje je vrlo dragoceno, kažem, sa ove mrežne priče. Svi ti razgovori koji su lični, koji imaju sad i neku vrstu skoro poluispovednog tona i ovo, to je vrlo dragoceno, ali najveći žar se obično desi uvek oko nekih formalnih stvari. Oko posta, oko kalendara, oko neke priče, ali to negde ode i uvek izađe negde iz fokusa i sve se završi time da u stvari ne želimo da se vratimo i ne želimo tu odgovornost da preuzmemo. Postoji jedna, citirao sam baš skoro Dostojevskog i njegovo veliko proročanstvo. Pre više od 150 godina skoro, veliki prorok Dostojevski u svom čuvenom romanu Braća Karamazovi, sedio među knjigama, pa nije loše knjige da pomenem još neke, u čuvenom delu, i onda je to odlomku iz tog romana, koji se zove Veliki legenda o velikom inkvizitoru, najavljuje ono što će nam se desiti. U susretu sa Hristom, koji je ponovo došao, to je hipotetički, naravno, u toj literaturi, koji je došao u Španiju u vreme inkvizicije, u susretu sa velikim inkvizitorom, veliki inkvizitor, kad je počeo da čini ponovo čuda, ga naravno stavlja u tamnicu, da ne kvari crkvu, da ne kvari crkveni život, tamanje su sve lepo uredili. I on dobija monološku priliku, pošto Hristos neće ništa mu govori, dobija priliku da mu sve saspe u lice. Između ostalo kaže, šta si ti ljudima uradio? Zar ti ne znaš i ti vrlo dobro znaš, pošto si taj koji si, ti vrlo dobro znaš koliko je čovek slabo biće i koliko je za čoveka sloboda mučna stvar. Ljudi se muče sa slobodom. Doći će vreme, odnosno sad je već vreme, mi radimo na tome, da će se odreći svoje slobode zbog hleba i tražit će da slobodu bace pred naše noge, pred noge upravljača tog trenutka. Kaže, evo slobode, ja ne želim slobodu, ti mene nahrani. Kažem, nahrani sve ovo što nudi ova potrošačka civilizacija. Daj mi robu, daj mi materijale, daj mi sve. A slobodu ti ja svoju dajem. Ljudsko biće i borba za čoveka danas je borba za tu slobodu. U vreme kad su svima puna usta slobode, kad se sistem koji je čoveka pravi na roba, zove liberalizam, slobodarstvo, mislim, nemam pojma kako bismo preveli, slobodarstvo za Boga da biraš, sloboda da ođeš u samouslugu i izabereš šta ti se više sviđa, da li ova čokolada, ona čokolada ili ona čokolada, pa možda čak i postna čokolada, evo ima i za nas nešto, nemam pojma o postu. Slobodu i dostojanstvo ličnosti koje omogućuju ono najvažnije, da postanemo bića koja vole, koja su time ispunjena Bogom i koja time se ugrađuju Boga i koja se time približavaju Bogu, jer tek u ljubavi se približavaš Bogu, da se oslobodi straha. Ta sloboda je negde naša tema. I tu slobodu je Dostojevski sa mukom realno govorio da će doći vreme. Ako sad živimo u vremenu gde ogromna većina ljudi hoće svoju slobodu da baci pred noge upravljačima koji će ih dovoljno nahraniti, dati dovoljno materijalnih vrednosti, kao nikada do sada u istoriji, kad čovek gubi dostojanstvo što registrujemo, kad postaje jedan robovlasnički i enormni sistem u kome 1% svetskog stanovništa drži bogatstvo koliko 99% ostalog svetskog stanovništa, gde su upravljači i robovi postaju sve veći razmak između njih. Ko će se izboriti za dostojanstvo čoveka? Ko ako neko ko se ne inspiriše Bogo čovekom
neki ljudi, neke grupe, crkva, ako ne napravi taj napor da se bori za tog čovjeka, da ne ostane osuđena tim iskazom Svetog Jovana za to ustog, da je najhladnija stvar, najhladnija, najstrašnija, hrišćanin koji se ne brine za slobodu drugog. Da bismo to ostvarili, da bismo ojačali, da bi se pokrenulo ozbiljno u tom pravcu, to je jedna mogućnost. Da li će ona biti, ja ne znam, ja prorok nisam. Samo vidim ono što jeste i što bi moglo da bude i što većina nas negde izna. Da bi zaista crkva svoju veliku ulogu vratila, da bi dokazala da nema posthrišćanskog vremena. Posthrišćansko vreme je vreme kraja sveta. Nema ništa posle hrišćanstva. Sve što dolazi posle hrišćanstva je nešto što je u stvari, znamo šta je ispisano tamo. Da li ono traje duže, kraće, da li je opisano simboličkim jezikom, izgleda baš ovako kao što izgleda ovo ili nešto drugo, ne znam. Ali da lični smisao svakog našeg života je verovatno to da rastemo u ljubavi, da učimo kako to izgleda rasti u ljubavi, istiskivati strah, da umanjimo strah u našim životima, da ne završimo kao neke razvijenije, bogatije kulture u ovom trenutnom svetu, koje će sve biti na antidepresivima, koje će sve biti na farmaceutskim sredstvama, da bi se nekako trglo iz toga što nas pritiska, iz nesvesti o tome da živimo u svetu koji nam ne daje ono što nam je potrebno. Mi moramo jednu reč koja je postala prazna reč vratiti u život. Ona se zove sabornost. Ona postoji, naravno, u svakodnevnom crkvenom životu, ali ona mora da se intenzivira. Da bi se ona intenzivirala, naravno da je važno da oni koji predvode crkvu, koji su važni, koji sveštenstvo, koji od kojih puno zavisi, da mnogo urade u tom pravcu. Ali u realnoj današnjoj situaciji, zahvaljujući organizaciji koju smo za sad nasledili, koje sad razvijamo, popravljamo koliko možemo i tako dalje, ništa se neće desiti u tom pravcu ako četvrti rod sveštenstva, narod Boži, ne intenzivira tu potrebu kod sebe lično, u izmenjujući iskustva, zato ih izmenjujemo, da dođe do zaista nepodnošljivog stanja pristajanja na svet kome je ukinuta sloboda, kome je ljubav zamenja s jedne strane tolerantnošću, s druge strane seksom ispraznim, nekim čulnim varijantama isključivo, odvojen od ljubavi, gde strah postaje nešto, te tihi strah, ne mora to biti strah, ne mora čovjek biti otvoren kao kukavica, ne, tišti ga nešto, briga, da će platiti račune, da će ovo, da će ono, mislim, ta tihi strahovi koji kinje čovjeka, i neki malo veći strahovi koji se rađaju od socijalnog neuspeha, od bilo čega, od bilo kojih stvari, da li će oni zavladati ili svako od nas ima šansu, ne kao izolovani pojedinac, nego i razmenjujući sa drugima, što kaže ono, i energiju i ljubav i činove i delujući i pomažući jedno drugome, da razvije ljubav do te mere da ona kako ide ka kraju života istiskuje strah, a ne da se dešava masovna pojava završetka života u strahu. Danas ogromna većina ljudi finale života, ono najvažniju trku koju recimo Sveti Simeon Mirotočivi završio jednim radikalnim činom, ali nije to za sve, da sad mora da ode u monaštvo i da, ali u svakom slučaju podredio ono dobit koji imao, luksus koji imao, podredio je tome što, znajući šta je u finalu najvažnije. Smrt u ovoj civilizaciji je toliko strašna da niko više se njom ne bavi i ne želi da misli na nju. Ne želi. Prestrašna. Ispred smrti su stale bolesti. Sad se mi plašimo bolesti. Smrt ignorišemo. Postoji iluzija da ćemo dobrim korišćenjem svih farmaceutskih ponuđenih sredstava i kombinacijama i ovome produžiti svoj život u nedogled, u nekoj, tamo ne postoji smrt. I umjesto da smisao života bude to da si, kako si stariji, kao što su nekada bili mudri i stari ljudi, ispunjen ljubavlju i razumevanjem svega, otvorenošću, koja već pripušta Boga, znači, koja pripušta Bogu da te ispuni,
da postaneš punoće i da zaista ostvariš sve talente koje si imao. Umesto toga, i to se dešava čak i crkvenim ljudima, da se ne lažemo, ide se ka nekom strahu i ka nekoj nesigurnosti i ka onim, evo, čuvaj zdravlje, nemoj jedan sam crto, ništa, i to postaje najbitnija stvar na svetu. Da li bez sabornosti, bez intenziviranja crkvenog života, mi možemo steći prvo sigurnost, mi koji smo tu, unutar tog užeg kruga, da li možemo zaista se boriti za taj svet i projaviti naše darove, ili ćemo doći u situaciju da imamo gomilu neostvarenih darova zato što smo se, uslovno rečeno, penzionisali pre vremena, redukovali svoje snage životne pre vremena. To je veliko pitanje. To je veliko pitanje i to pitanje ne može da nam daje mira nikako. Ako je tradicija ta na koju se oslanjamo, ne treba nikad zaboraviti da je ono što je bitnije u tome, gde smo mi svetu zanimljiviji danas, to što mi jedini znamo budućnost. Mi znamo budućnost i mi smo zbog budućnosti u crkvi, ne zbog prošlosti. A to što imamo i tekako toga da nasledimo kvalitetnog, što treba sačuvati u ovom vremenu u kojoj satire vrednosti, i smatramo da smo tradicionalisti, da treba da budemo odani tradiciji, treba da se vodimo mišlju, koju sam odavno, neko vreme u stvari, obavezu sebe da ponavljam. Nije ni iz pravoslavnog kruga, nije moja. Nije ni nekog koga tu poznajem, nego jednog austrijskog kompozitora. Dobar kompozitor, Gustav Mahler, koji je tradiciju, i svakom ko se bavi tradicijom, ta rečenica može da pomogne ja. I da mu bude ono, na štitu da piše. To je borac pravi za tradiciju, na štitu da je zapiše. Tradicija nije obožavanje pepela, nego održavanje vatre. Ako mi osjetimo da ne održavamo vatru, nismo u problemu. Ako mi proglasimo da ovo vreme sa svim ovim tehnološkim čudima, sa internetima, sa ovom novom vrstom komunikacije, sa svim problemima koje ima, nema više ništa u njemu, nego da je sve dobro ostalo u prošlosti, mi obožavamo pepeo. Ono u čemu bismo mi mogli u svet da uđemo i da oplemenimo, gde bi moglo da se uspostavi komunikacija, to je stvaranje jednog plemenitog konzervativizma. Reč konzervativac je pogrdna. Ovde se koristi kao pogrdna reč. Mi koristimo konzervativ, na minus. To je dug nečemu što je u stvari rasplemenilo naše opšte to društveno iskustvo i neko pamćenje. A slično ovoj definiciji tradicije, konzervativizam znači da u izboru između novog i starog, ali kvalitetnog, neću nužno morati da biram novo. Svi oni koji smognu snage da ne biraju nužno poslednju modu, da se ne povlače po modi intelektualnoj ili bilo koje druge, nego koji brane, ali junački brane, pod rizikom da je ispadnu tako malo smešni, ali brane kvalitet i vrednost, imaju šansu da postanu plemeniti konzervativci. To je, kad kažem plemeniti, u plemenitom smislu reči, konzervativci na pravi način. I to je nešto što je naše oružje i što je naša podloga. A budućnost, koju zapravo jedini znamo, verujemo u nju. Ne znam, ne mogu da kažem da je znamo, ali nekako je znamo, inače ne bismo bili tu desni, ne bismo polagali tolke nade u Boga, je ono što nam u stvari u ovom zbunjenom vremenu daje mogućnost da je napredu. Mi možemo iskoristiti za intenziviranje osjećaja sabornosti, povezivanja parohija, povezivanja crkve, povezivanja eparhija, povezivanja ljudi koji su možda veći aktivniji u nekim zonama koje nije nužno naša zona, iskoristiti, kaže, svoje aktivnosti na društvenim mrežama, a možemo naravno i ovo što je neka priča o kojoj smo sad govorili. I za kraj ovog uvoda, koji baš potraja, ja sam rekao neće biti drugačije, ali uvek se prevarim pa malo odužim.
pa onda ćemo krenuti na stot razgovor i na pitanja. Ideja svih mehanizama, svih izuma koje ova civilizacija donosi, bez nekih sada paranoičnih teorija zavere, ovo postoje zavere sasvim dovoljno da ne moramo da imamo i one viškovi, mislim ima ih dovoljno. Ideja je da se od svakog od nas napravi biće izmešteno iz ovog vremena, iz ovog prostora, biće koje je nestabilno, koje je nesigurno, koje je raskorenjeno, koje je slabo, bez prave zajednice s drugim ljudima, ukini nacije, ugrozi porodicu, ne zbog neke posebne satanističke zavere. Iza toga naravno da stoji zlo. Ali nije to povod, ne radi to neko sa tom ritualnom idejom, uglavnom. Radi se iz čiste ideje za profitom. Svako od nas je potreban isključivo kao pojedinačni potrošač koji preko ovoga će se, preko učestvovanja i čak i na društvenim mrežama, naučit će se njegove navike, šta on hoće da kupi, koje su mu sklonosti. Nijedna civilizacija do sada nije uspjela da razvije, da čak i naše mane sve imaju nešto što je spremna roba koja čeka da moju slabost, da odgovori na moju slabost. Utoliko, zavisnost koja može se rodi i rađa se kod nekih ljudi iz društvenih mreža koji treba da osvestimo i da znamo da to koristimo sa merom, a da ne podlegnemo tome, je problematično zašto ide u korist ovom vremenu. Facebook kao nešto što se pojavilo između ostalog kao potreba čoveka da odgovori na teror informacija, hladnih informacija. Internet otvoren, više ne moramo ni da učimo ništa, deca više ne traže nigde da saznaju nešto o nekoj reči, sem na Google. Ne znam nešto, što bi učio? Što bi išto učio? Što ti trpam u glavu gluposti? Mislim, zašto se opterećujem time? Ups, opet, šta kažem, ne znaš, od tamo. Kako se stalo? Ja pričam nešto moje deci, ona kaže šta, nešto bocka. Ja kažem, mi smo se dogovorili da ne šaljete poruke dok ručamo, aman. Ne, ne, rekao si to i to, pa ja da vidim šta znači. Pa pita mene, mislim, daj da pričam, ne bi dao. Ne, on je navikao, to je već rutinski. Ima reč koju ne zna tačno šta je. Milion informacija, i korisnih i nekorisnih. U svakom slučaju, jedan ogromni višak koji nas čini zbunjen. Društvene mreže su pojavile sa željom da se emocije vrate nekako i u toj zoni. I počinju uspomene, počinju lične komentari, lično učestvovanje, fotografije, odavde odavde, beleženje dobrih događaja, deljenje tuge, deljenje radosti, nešto što je potpuno ljudski. Sve je to divno. Međutim, zamka koja je tu postavljena, ja čim se bavim time i čim sam, evo sa prijateljima, knjiga je naslovljena Đako Nenad Ilić i prijatelj, jer su tu komentari uključeni, osim objava i ta neka vrsta razgovora, da se vidi kako smo teme uspevali da razvijemo i šta, kako da ih uradimo. Znači, verujem duboko u to da može na koristan način, ali nužnosti kao čoveka iz crkve da upozori na jednu veliku isto opasnost. Znači, mora se pažljivo pristupati kao vatri. Kao svemu što ima nešto korisno, sebi vatra je korisna, ali nećemo gole ruke hvatati. U nizu strasti koje su ljudi skloni, jedna je u ovom vremenu posebno dobila na značaju. To se prosto vidi po posljedicama. Pola Amerike na antidepresive. Kod nas su razne sredstva za smirenje, lekari mi govore koje srećem, najviše recepta, najviše ovo ide za razne sredstva za umirenje. Prosto smo postradali, mučeni, ne znamo gde smo, nema, pa veliki deo naroda toga. Znači, sve te depresivne manifestacije u vremenu koje je teror sreće u nebu. Mi živimo u vremenu gde je najveća vrednost proglašena sreća. Smajli. Sve to, znači, u vremenu sreće nikad više nije bilo tuge. I te tihe depresije, te smanjenja životne radosti i životne snage. Došlo je dotle da ako nisi srećan, pošto je to najveća vrednost, ti ne samo da si nesrećan pa ti nešto nešvali, nego si još i kriv, ti si neuspešan. Ti si neuspešan u postizanju sreće. Pa te onda grize savest što nisi dovoljno srećan. Gled, toliko srećnih ljudi oko mene, a ja, evo, ko normalno može bude stalno srećan? U tom vremenu postoji jedna strast koja je duboko od svih onih koji su
koji su oci nam ostavili, da ne ulazim u to, to je široko, možemo i to posle, od tih strasti, strast koja se zove uninije, koja je mnogostruko značenje ima, ali jedno od značenja, neka od značenja prilepljenih u njenim bočnim rukavcima su upravo neka vrsta malodušnosti, neka vrsta nestabilnosti, odsustva prisutnosti. Ja nisam prisutan, ja lutam. Ja lutam u buduće ostvarenje neko fenomenalno, neku loto, na neko bogatstvo koje me čeka, na neku sreću koju ću da mogu zadobiti i samo se time bavim. Ili sam zarobljen brigom u budućnosti, bit će nešto strašno. U crkvi smo često skloni tim paničarskim napadima. Bit će ovo, bit će ono, ovo strašno, dolazi posle vremena. Ljudi dolaze posle vremena, doći će Hristos, odlično. Mislim, se raduje. Ili nečem iz prošlosti. U prošlosti je bilo nešto tako divno. I nikad ni ništa više neće biti u životu. Ne može više nikada bude nešto tako divno. Ili u prošlosti je bilo nešto tako strašno da sad ja više nikad neću moći da budem. Ta rana je toliko nezaceljiva da... Sve to nas izmešta iz vremena i prostora. A Facebook nudi uspomene svih i svakoga. Kogod ode neku plažu, slika se na plaži i pošalje ti ono da te nervira kad ti nemaš pare za odmor. Odmah kao ide to. Onda se, kako god nešto neko lepo pojede, odmah snimi ceo sto čoveča, mislim ti tog trenutka možda još u frižideru neku bajato nešto, nemam pojma, ostalo je. Ne, to te zasipa. Pa onda te zasipaju, ne znam, uspomeni iz prošlosti, pa onda teraju te. Imaju sad neke kao pod varijante. Postavi sebe iz prošlosti pre nekoliko godina, onda ti sam sad kopaš po svojoj... Onda pa se vraćaš u to, pa neke ostaviš uspomeni iz prošlosti, pa onda te neke buduće sanjarije. I to pravi direktan košmar. Uloga nas iz crkve na mreži je da damo suvisle sadržaje, koji bilo gde. Milioni ljudi su na tom Facebooku. Ne znam koji broj ovde prisutnih je na to. Ja jesam, priznajem odmah. Ja sam priznajem. Čak sam i, možda kaže, potvrdio, potpisao. Bilo bi pogrešno. Bilo da zanemarimo mogućnosti komunikacije koje se dešavaju, mogućnost razvijanja svesti o jednoj vrsti sabornosti koja može da ojača i da napravi neku našu novu delatnost, da iskoristimo to za ubrzano obrazovanje u nekoj oblasti selektivnoj, kao što bi bilo i to da zanemarimo koja je mogućnost stvaranja zavisnosti, jer svaka strast, pa i ova strast o kojoj pričamo, je nešto što je zasnovano na uživanju, koje ti donosi na kraju stradanje, i zavisnost je potpuno jednaka narkomaniji, kocki, alkoholizmu, svaka strast koju imamo, bilo koja je ona bila, pohlepa, blud, gnev, sve su to strasti koje nas ispunjavaju, koje ne donose trenutno zadovoljenje i patnju kasnije u nekom trajanju.